Dobar dan, dobrodošli. Danas ostavljamo ljute papričice za zimu. Biće tu i feferona, biće jalapeño, biće Trinidad moruga scorpion. Vidjet ćete već. Znači trebat će nam feferone, jalapeño, to je nešto slično feferonama, ali je baš lepog ukusa, i najljuća paprika na svetu, Trinidad moruga scorpion. Uz to će nam trebati 150 ml alkoholnog sirčeta, 750 ml vode, malo šarenog bibera, kašika šećera, kašika soli, 1-4 pečena belog luka i malo peršuna. Prvo ćemo da sipamo malo vode, zatim možemo da dodamo so i šećer, pa ćemo malo da mutimo da nam se to rastopi. Možemo sada da dodamo ostatak vode i ovo sirče. I opet sve lepo da promešamo. Vidimo se mi kroz nekoliko minuta. Sada idemo dalje da slažemo ove naše paprike u teglu. Ovako ja to malo nagnem, meni je lakše. Vi ćete već vidjeti kako je vama zgodnije. Evo, malo smo ih napunili, sad možemo da dodamo 1-2 čena belog luka, malo ovog bibera i malo peršuna. I nastavit ćemo da slažemo. Inače, da li vi volite ljuto? Ja volim ne baš pretjerano, neki put volim i da mi je malo pretjerano. Ali ovog puta sam rekla entuzijasti da beže od mene kad budem probala ovu najljuću papriku na svetu. Ništa, mi nastavljamo. Znači da popunim ovu teglu pa se vidimo. Završili smo punjenje, sada možemo da nalijemo. Dobro zatvorimo. I ja to držim na hladnom mjestu u frižideru, a vi možete ako imate neki špajz ili šta već, ali ipak bi najbolje bilo u frižideru. Ništa, dok sve ne napunimo, pa završavamo. I evo mi smo završili, spremili smo se za zimu, bit ćemo verovatno ljuti od ovih paprika, šta da vam kažem. Jedan veliki pozdrav, vidimo se uskoro, prijatno.